I ćao svima, s vama je Fratelli, danas ćemo da igramo jednu igricu koja se zove Sleeping Dogs. Igrali smo je već naravno, ali hajde da je odigramo još jednom da bi... Naravno sada ćemo prelaziti misije da bi čisto radi fore, da vidimo šta se tamo dešava. Stigli smo do toga da treba da ubijemo nekog Benija, ali to, verujte mi, dragi moji, mnogo zajebano. Tako da, ajde, lepo mi da krenemo ovdje. Vidimo jednu ženu na početku koja jebe ženu, šupičku. Znači ti... A što je ti udarom svesi? Uča! Uča! Ča! Ča! Mislim da ne možemo ovako, ali hajde da probamo ovako. Ajde, I have a car in here, ali ajde prvo da se zajebavamo malo. Čisto vam pokažem neke trikove sa kolima. Ovo je jedan od trikova. Znači pritisnite, fuck, otkazuju koč. Pritisnite left CTRL i ovo će se desiti. Znači udarit će ga najjače. Bilo koje vozilo, da. Drugo. U svakom autu, ja mislim osim u taksima, dođete do GP-ka njihovog. Stani. Ja bre. Imat ćete Get Iron na desni klik, znači to je pajser. I kad udarite čovjeka s tim, ja mislim da se on automatski... O, mamu mu jebem, a? Če? Tišina. Ali meni Iron stvarno ne treba u ovakvim situacijama, nego što ja mnogo više volim da koristim ruke, to sam nekako od uvek volao. I ovaj auto je mnogo retardiran, sjebot ću mu. Idemo od kurve da se opustimo. Beži. Šupičku. Beži kurac. Vidim da mnogo dobro vozim, ali ti ne znaš da voziš. Okej, ako imam pare. Fizika odlično urađena, vidite. To je stvarno, šalim se, dobro odrađena fizika, ali s ovima možete da imate problem u svakoj igrici, to je jednostavno tako. Moramo da se čekamo, da se opusti malo. Ali neću ti ništa, samo hoću se. Ako mi ne daš, ima da ti odseče sisi da te nahranim njima. Sumnjivo. Sad bi otišli s njim ovdje, ali nema veze. Ne trebaš mi, bedna kurva. Idemo kod one tamo kuravice. Kurzavice. Ti besmisleni majmune. Mrtav si. Dosadno mi je. Eno je kurva, eno je kurva, eno je kurva, eno je. Eno je kurva, eno je kurva, eno je kurva. Što si mlada dala. A, si mora bre, šta je ja? Čuti, aj čuti. Šta će biti? Biši čove. Kurva. Ja sam mislio da ima neki pošteni posao u Hong Kongu. Kada ono nema nikad za kad je kurac posao. Ali dobro, ja ove poruke na Facebooku. Ajde, stopirat ću klip. Krenuli smo dalje, ljudi, samo sam htio da vidim šta ima na tom čuvenom Facebooku koji je proglašen kao, opet, ma da li je moguće, koji je proglašen kao najbolji sajt. Ajde, ubit ćemo još 2-3 čistača. Stvarno nekako nikad, što se mi pomalo damo. Ja nisam, ali nisam htio, čemu promijenu ovom ovdje? Šta gledaj, čoravi. Evo, praktički niste ni vidjeli da sam stopirao klip, ali nema veze.
nastavljamo dalje sa našom avanturom. Čo? Ja te latam. I parkour. O, kakva. Serem ti se na kola, znaš. Ajde, udari me, ajde. Dođi na tebe, mame. Adum! Brutality! La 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 la. Okido. Ti mali napučeni. Jebaću ti sve. Četak! He. Aaaa! Doro. Nadam se da vam se svidjelo ovo mešanje. Vidjet ćemo kako je ispalo u klipu. Naravno, bit će tu malo editama. Ubre. Ti kurvo radiš na crno. Kuravice. Ne znam da li da snimam igricu po imenu... Neću da pokazujem. Šalim se, Outlast. Da li da snimam Outlast, da li da ne snimam. Iskreno igrao sam malo, ma pričao sam o prošlom klipu, kako hoćete. Ste vi taksi ti, ha? Pa padni bebem ti mamu. Ajde be dođi da ti... Kako glupo. Ali oni su gore. Ok, ljudi, ja stvarno ne mogu da nađem gdje se ovo nalazi. Jebote, znači stvarno zajebano, jebi ga. Stani. Kako sam motor. I na kraju ništa od misija za danas. Stvarno šteta. Stvarno šteta. Ok, ljudi, nadam se da mislite isto što i ja. Policajac. Umri. Ripuesta del pace. Guarda, tara. Oh, ne. Si kurac, Ti si kriv. Ok, ljudi, niko nikada neće saznati šta se desilo. Ok, to bi bilo to za ovaj klip, vidimo se u sljedećem, dosadno više.